U čemu je razlika između ministarstva i ministarstva da neka dozvoljavaju kontakte, a neka ne? Tu teško da vi možete da odgovorite, jer je takav stav kakav je. To je prvo. Drugo, ja od vas kao načelnika okruga, izvinite što ću tako da kažem, ali uvažavam poziciju u kojoj ste, očekujem ocenu, očekujem stavove, utiske, a ne ove informacije koje treba da nam se podele servisno. Dakle, uvažavam poziciju u kojoj ste i od vas očekujem mnogo značajnije stavove u odnosu na ovo što ste rekli. Prema tome, čak i zbog toga bi trebalo da se izborite da mi možemo da od kolega ovih ljudi koji se dovode da dobijemo ove operativne informacije. Recimo, meni, ja razmišljam praktično, meni će biti neprijetno da neka izvine načelnici da ovo što su oni govorili, govorite i vi. Od vas očekujem stav, ocenu, način rada, saradnju i tako dalje. Bavili ste se ovim poslom, pa me razumete šta pitam. To je prvi deo. Drugi deo je, lično, naš medij se bavi operativno svakodnevnim informacijama. I ovo je život na mesec dana, a život je na dan, život je na sat, život je na svaki minut. Tako da, mi smo imali veoma dobru saradnju sa svim ovim ljudima u smislu kad je nešto operativno ili na ponedelju dve se čujemo da čujemo neku informaciju. Pa vas zato molim, s obzirom da razumete potrebe medija, da eventualno, ovo je odlično, ovako mesečno, periodično, čak i vaš odnos prema njima je na ovakav način da tražite veću disciplinu u radu, ali je odlično da mi imamo mogućnost da operativno delujemo u odnosu na dnevno aktuelne neke informacije. Evo ga Saša, gospođa Veljković, Todorović, gospođa uvek negde na terenu, pa je retko možemo da nađemo, ali evo to sam više dobronamerno hteo da, jer mislim da je mnogo značajnije tako. Pa u tom smislu, ovo što sam rekao, očekujem od vas jedan generalni utisak o tome kako rade vaše inspekcije. Inspekcije rade odlično, nikakvih primedbi na njihov rad nije postoje u toku decembra meseca, niti u toku novembra, otkako sam ja načelnik okruga. Ove konstatacije i sugestije ćemo razmotriti, imaćemo u vidu, naravno. Ja razumem prirodu vaše posla, ali sa druge strane morate razumeti i zakone koji se pridržavaju svi inspektori, odnosno šefovi inspekcije, kojih moramo svi mi da se pridržavamo. Smatram da je ovo veliki napredak u smislu na neki rani period da ponovo ustanovimo tu praksu kada inspekcijske službe daju izvešte o radu u odnosu na ono što se dešavalo u toku prethodnog meseca. Nadležni inspektorati, odnosno ministarstva pod kojima su one druge inspekcijske službe koje ne mogu da daju izjave u javnosti, znači njihov rad zavisi upravo od tih ministarstva. Imate po zakonu dostupnosti informacije od javnog značaja mogućnost da u roku od 15 dana, kao novinari, zatražite informacije i dobijete je na način koji je po zakonu. Znači nismo mi ovde da tumačimo i sprovodimo sami zakone, već da ih se pridržavamo i da u okviru tih okvira, da u okviru svih tih zakonskih odredbi postupamo. Ponovo kažem, ja vas razumem, ali nadam se da sve one glavne inspekcije koje su, da kažem, čiji su nadzori malo više pod lupom i vas novinara i građana i tako dalje, su u mogućnosti da daju izjave. Ja sam insistirao i kod drugih inspektora, koji, kažem, nisu ovde, da se obrate svojim ministarstvima i da obrazlože da mi jednom mesečno pokušavamo da zbog javnosti u radu predstavimo građanima ono šta oni rade, da im se obrati da dobiju odobrenje. Negde su odobrenje izostala, negde je odmah rečeno da novinar za svako pitanje može da se obrati ministarstvu da bi novinar dobio ovlašćenje, tako da je to procedura koje moramo da se pridržavamo, a ja vam se zahvaljujem na konstatacijama koje ste iznali.